pohovanje tikvice. Za pohovanje tikvica treba vam brašno, tikvice, opet toga tikvice morate ogulite, iseckate, stavite soli dva sata da izađe voda, omekšaju, e onda se uvali u brašno i onda budu ovake. Uvali se u brašno, onda u jaja, e onda u tiganj vreli i onda se peče, prži. Tako da ovo je super, ovo je ukusno, tikvice pohovane najbolje. Ja volim tikvice, super. Uvali se ovako u jaja, tapkaš malo i onda u ulje. Pohovane tikvice su najbolje, ja ih obožavam. Ja, to su te tikvice gotove, ovo su jaja da treba da se uvali. Ovo je tikvice koje su u brašnu stavljene. Evo su tikvice koje se prže.